клубы, что сегодня с несмотря на ранний клиент, что не было паузы. Još 5 sata smo sati krenuli, mislim da smo 11 da smo 11 krenuli. Da, 11. To će brzo završiti. Dobro, ne da se crveno. Da li ova zabija? E, da. Nije aktivirao. Kaciga! Ali dobro je, kaže Medo, rekao je ovaj. Da, interesno je što tu završi. Ali to samo vrijedi za finale, jel tako? Za finala, za seniore samo. Marunček je fotogeničan. Amerika. Udari neki bod pa da moramo čekati. Da ostavimo Marunčeka na izvjesnost, hoće li skužiti. 20.